Ćao ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas ćemo da igramo Fortnite, da, ovo je prva epizoda, mislim prva epizoda level 18. Meni ima neko možda da Stefana, pa znam brate, to je... Igraćemo malo solo. Igraćemo, tako da... Što vi radite, ne znam brate, ovo je možda... Moći imati malo FPS-a, zato što... Snimam, tako da ono... Znači... Spanje sam zbog Fortnite da ne čuvate toliko, da više čuvate mene. Tako da ja sam ovo stanes, vidjet ćete kako igram. Ne imam skinove, nijedne. Ne znam, brate, što ono, da... Tako da... Ajmo, brate, da rokam... A neće da mi bako neće. Znači, ajmo, rokat ćemo, brate, da igramo. Wow, a veri. Volim, volim, rabrad, a na ovakve sve. Wow, that's good. Inače vidim gdje ćemo brat, Bog dolazi odavde, već ćemo... Volim, već ćemo ići. Ne znam brate, vidi gore ima, hoću gore. Uopa! Znači, to sam uključio, tu ćemo da skačemo. I skači. And there, roll it, hand the job red. A na ovakve sve, dobro brede. Znači, ja ne znam baš tako da igram, mislim, ovo sam ne znam, ne znam što da kažem. Neki level sam s brate su igrali, znači, toliko dobro. Ne, ajde, ovdje ćemo sad. Samo trebam da sletim dobro, ne znam kako su taj land, valjda ekstra, ne, ne znam, ekstra land, zamislim. Ovdje niko skoro slet ne sleće, a može da ima chestove. Ima, joj, to sam da kažem ružno reći. Jest, ima. E, ima puno stvari do jaja. Ima dobrih stvari. Znači neki brate, a neki mi više kući, tako da mogu da se... Shield. E, užat ćemo shield. Znači... Ajmo, popili smo shield. Neko me malo pre bio zvao i sjeći ću to iz klipa, ne želim da se čuje kako pričam. Kakva šotka, sine. Nećemo u tom kranu, ne možda ne se vozi. Bandažan. Ne znam, neće trenje, će mi trebati medaža baš... Idemo prema krugu, trebat će nam krug. Idemo prema krugu. Nema nikog, inače... Bacite like, subscribe i share, ja ne znam koji je moj video, imam 9 pratilica, koji sam molio da bacite like, subscribe najviše. Nema li pokreti, što je neko puca? Molio sam, ću nekog shotgun da puca.
Nema nikako očigledno. Krug je blizu. Ne znam da je to krug. Vjerovatno neko ima ovdje u kući. Jer, znate. Ne mogu nikog ne naći. Ovo je jedno pokola. Evo, ko smije, ne valjda smije ovo. Evo su vukovi, brate, ne bi više izlazio. Vidim što znam da udarim double edit. Ne znam baš prav, da uradim prav double edit, ali znam, brate, nekako. Ali znam da ga radim. Ne znam baš pravilno, ne znam neki, ono, triple edit, pogotovo ne znam da radim. Ako želite još epizoda. What the fuck? Jo, jednog. Hajde dođi. Izađi iz kuće, šta je, ne smiješ? Ide se postizam. Pa izađi iz kuće. Pa jest. Čije šotku. Opa! Idemo uzet ćemo bars. Uzet ćemo ovo. Ne, uzet ćemo, brate, ovo je... Ne, uzmi ovo, uzet ćemo medkit, ne treba. Ne, daj da shield on. Uzet ćemo metkove. Medkit, pa metke ću da uzmem. Znam, uzet ćemo evo i ovaj. Vrate, zlatni, koji ovo osobim. No, brate, ne, ja ne znam, ljudi oni imaju skinove. Brate, ja skoro izlazim iz kruga. Jebali što ono? Ovo, gledaj ovo, majš sam tako. Pošlo. Da, roli, and da, brat. Znači, ne znam, ljudi ono su level 50, ne znam još da igraju, mislim. Evo, radit ću, brate, edit, double edit, ako... Radit ćemo ovako. I ajmo sad... Ovo i napred. A ja sam radio sam nekako. Dobro, ajmo, brate, napred. Čup. Medkit, da iskoristim ja. Nekako bossa, ne znam, neću dupim zato što bossa, brate, nisam nijednog sad bossa. Da nađem onog sa kacigom, da dobijem 950. Nemam kje popa ne jump the part. Ne mogu sad da pričam. Onako nije ni... Znači... Brate, ne znam što da radim. Nema nikog, brate, očigledno. Inače, izvinite što nije bilo klipa ovih dana. Zato što nisam bio mogućnosti. Nisam bio mogućnosti. Baš mi će jedan metak pomoći da gubim. Morao sam ja da rolim jedan metak. Ostalo je taksi, molite da ja. Mm-hmm.
Ne, pa to nosim ja. Auto malo žele po vode, ali ne malo na to, ne? Viš od se nekog gradio? Nikad idem tu, znate mene, ja brate, ako idem nekde dana na... Ono sad te ja idem nekde, na mene ne vam zumrem. Neko je puk. Dvadeset pet ljudi je ostalo, ne znam što. Ajde, ne znam, čujemo se da mi neko puka tamo. Morate, ne znam. Ono... Morat... Ne znam još o krugu, znam se li to, gledam. O! Krcaj. Fuck, jebi se. Oj, jao, jebi se, brat. Jebi se, šta imaš to, brat, kod sebe? Moram medkit. Neko me zove, a vidimo se. Nemanja, snimam klip, ajde, čao. Ajde. Čao. Nemanja! A čao bre, ja. U neko mi umore da me zaza, brat. Ne mogu da pričam sad. Ćao. Evo nas, brate, znači smaraju me, svi me zovu. Da me zajebavaš ljudi, brate. Šta je ovo? Šta da će dobijem, brate, vrnda? Nisam imao, jesam sam nisti. Vidite da mi je boks. Valjda, ko je tu? Free, dobijem utolsko ovaj, ne znam, dobro, ako je svidio klip, bacite like, subscribe i share, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!